Srđan Bogosavljević ocenio je da je smanjenjem cenzusa strankama povećana mogućnost ulaska u parlament, ali da to može imati pozitivne i negativne posledice. To može da bude dobro jer je 3% glasova dovoljno da neko bude reprezent 90.000 građana. Međutim, ono što ne valja je što je taj cenzus ostao iza koalicije. Koliko snižavanje cenzusa stvarno pomaže manjim strankama? Pa mi smo rekli da je to 3%, da su zapravo otvorena vrata Firerima, Vacićima i drugim Vučićevim Frankenštajnima da uđu u parlament i da uđu u Skupštinu Republike Srbije i da tamo naprave još veću igranku i cirkus nego što je to upravo sada. I to je pokušaj Aleksandra Vučića da dalje radikalizuje čitavu situaciju u Republici Srbiji i mislim da je to na neki način upozorenje za sve one, pošto mi nikome ne branimo da izađe na izbore, jer važno je kome će otići glasovi ljudi do kojih nije stigla ideja bojkota. Da li će oni glasati za Firera ili Mišu Vacića i druge likove koje su zapravo strašila na našoj političkoj sceni ili će glasati za jedan od 5 miliona. Sljedeći izbori bit će veoma zanimljivi jer ni opozicija koja je pokrenula ideju bojkota nije jedinstvena po tom pitanju, pa se neki već razmišljaju da izađu na sljedeće izbore, iako su dojuče na sva usta pozivali na bojkot.